Ljudi moji, gospodin Dragoljub Kočević je na putu ka našem studiju. Naravno da je Beograd uvek u nekom takvom saobraćajnom kolapsu, polukolapsu, kako god hoćete. Te se ljudi probijaju ovde, mi smo ovde preko puta sajma i šta da vam kažem, evo toliko o tome. Evo ja sad gledam, on samo što nije stigao dok ne stigne, evo pogledat ćemo zajedno malo ove novine, nemo šta pišu ove novine, recimo Kurir, vidite. Eto, vidite šta piše Kurir. Kurir prvo piše dosije pod... pod čim, ono, podzemlje. Podzemlje, kaže, Zemunci hteli da ubiju Nadu Obrić i njenog muža. Eto, vidite, pala krv u Makedoniji, iznad toga, batinaši Grujevskog i pristalice VMRO, DPMN, pocepali glavu Zoranu Zajevu. Haradine na slobodi, Francuzi su nas izdali, i tako dalje, i tako dalje. Šarapova se vraća na teniske terene, sa nekih drugih terena, na teniske ponovo, no to ćemo da vidimo danas na televiziji, ako budete htjeli gledati te mečeve. Šta kažu novosti? Da vidimo šta kažu novosti. Naravno su vesti vezane za oslobađanje Haradinaja i puštenje, naravno, na slobodu, da se slobodno šeta. Ovo je mili dečko, vidite kako lepo izgleda, tako, Milo, Milo, Milan je mili jedan momak. Evo ga, ja šalim se malo. Ali, naravno se šalim, ali francuski udarac Srbiji, oslobođen Haradinaj. Sve o tome ćemo pričati sa gospodinom Kočovićem. Građanski rat kuca na vrata Makedonije. Vidite kakve su to vesti. Mi stalno pričamo o tome kako loše vesti prodaju novine i štampu i sve to medije, ali ovo su danas crne, da crnje biti ne mogu, brate mili. Evo što kaže Blic. Evo ga, Blic kaže ovako. Evo vidite i sami. Analize govore posle predsjedničkih i lokalnih izbora. SNS u ovom trenutku podržava 55% ljudi u Srbiji. Janković 11%, SPS 8%. To kažu analize koje su izvedene odmah posle ili gotovo odmah posle predsjedničkih i ovih lokalnih izbora koji su bili. Uzalud dokazi pravde nema povodom puštenja Haradinaja i o tome ćemo naravno više pričati sa gospodinom Kočovićem, koga čekamo. Niste mi rekli, niste mi se javili, pa da mi kažete kako vam se dopalo gostovanje gospodina Žike, koji nam je pričao o nekim temama kojima se gotovo nikada ne priča. Te mi je posebno bilo drago da ga u tom smislu intervjuišem i da nam vrhunski pravnik, profesor, doktor Žika Bujuklić priča, evo vidite, ovo je danas, dobijte za Srbiju, bila bi da vlast i opozicija odstupe, ne razumem, evo, kunem se životom, ne znam da li sam toliko glup, priglup, da se ja nazovem Tupčo, kao onaj tamo naš kolega, gledalac, ne razumem šta znači, dobijte za Srbiju, bila da i vlast i opozicija odstupe i da nastane šta, anarhija, ne razumem šta. Se radimo u neko rodovsko uređenje društveno. Ovdje oslobađanje Haradina je politički motivisano, vrlo primjereno, onako lepo, nežan naslov, da se ne zamirimo, jel da? I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. O tome ćemo, kažem, ponovo. Ajte vi da ne čekate, izvolite. Evo, hvala Bogu, Nešo, sad iz Nemačke zovem, sad si bio brz, što mi je jako drago. Da vam nešto kažem, što se tiče Haradina, ja sasvim ukratko. Ja se nisam nadala, niti treba vi damo da se nadate, da bi on bio oslobođen, pa oni su njega u rati poslali, financirali, dali oružje. Mislim, mi smo kao deca u dečjem vrtiću. Ljudi moji, znate ko je krenio rat, svi oni koji su tamo bili na toj zapadnoj strani, svi su oslobodioci, mi smo svi gubitnici, to je tako. To, jako to nije tako u stvari, ali to je za zapad tako. No, zato što nam nisu prijatelji nikad bili, niti će biti. Dalje, meni je žao jako što vas gost nije stigao, jer jako ga cenim, ali ga pitajte u moje ime. Šta on misli o ovome što ja sada vidim kako stvari stoje. Čekajte. Biće podela Balkana, ponovo ne. Dobre, gospođo, čekajte sekund. Gospodine Kočoviću, dođite. Samo, ako me prekinete, ja zaboravim onda nit koju sam htjela da kažem. Pa da, došao, evo, dajte kadar, ljudi, došao mi gost. Evo, vidite, došao gost, evo ga. Evo, ovo. Onda ga pitajte šta on misli o ovom. Evo, svi ćete da ga pitate, samo da ga zakačimo mi. Evo, ovdje ću da vas zakačim. Južni Balkan, dio će uzeti uticaje, jako puno ima Turska. Napisat ću. Turska nemire pravi, hoće svoje. Putin isto hoće svoje. I Zapad
svoje. Znači, Hrvatska to će pripast Zapadu. Svako dobiva ono što je želio. Znači ovako, dok nam Putin tamo ne dođe, nema vam mira, to sam vam rekla pre godinu dana i dve. Dobro, slušate, ne slušate, slušajte vi političare, oni ništa ne kažu kako će biti. Ovako, Srbija, Republika Srpska, sve što je srpsko pripada Putinu i Putin dolazi na Kosovo, oni će se razbežati. Naime, Kosovo, Albanci dobijaju dio Makedonije, dio Crne Gore. Znači, deo Makedonije, deo Crne Gore, još nešto će tamo dobiti. Znači, neka mala, velika Albanija se pravi. Međutim, Srbi će biti oslobođeni Šiptara kada Putin dođe i onda će nam slaviti. Hrvatska ostaje pod zapadom, uticaja zapada. Međutim, neće joj ići dobro zato što zapad propada ovde. Ja to sve vidim, mi propadamo. Mi nismo Evropska unija demokratska, to shvatite konačno, jer ja živim ovde. To je diktatura, samo u lepim rukavicama belim da se to ne primeti. Evo, dokazano je to što je u Francuskoj Haradina je oslobođen. To vam je diktatura. Mi klizimo u jednu diktaturu, a oni sve jedno pričaju, drugo rade. Evo, toliko od mene, a sad želim da čujem cenjenog gospodina. Prijatno, doviđenja. Doviđenja, prijatno, samo da ja prepišem broj telefona Olivera Ivanovića, samo da vidim kako to. Ajde, kako ide? Kako ide, ne znamo kako ide. Evo ovde, kočo. Evo, sad ćemo da vidimo kako ide. Nećemo glasno, samo da zapišemo da vi naši... Ne, nikako nećemo glasno, ali ćemo da damo našoj režiji, da možemo da pozovemo. Očekujemo ekskluzivno uključenje gospodina Olivera Ivanovića. Samo da ja prepišem broj ljudi moji ako mogu. Samo polako, ko će da... Da čujemo odgovor na ovo, kako vi vidite ovo što sad... Ugasi mi se ovo strašno brzo. Joj, ljudi moji, jako ja... Dobro, ja mislim da sam prepisao. A mogu i ovi drugi brojevi, samo da to ne može da ode... Ne, može dalje. Molim da ovo ode u režiju. Hvala puno našem kolegi Nušiju. A da čujemo sad. Dakle... Evo, ja se prvo izvinjavam. Ja sam bio na jednom veoma važnom sastanku. I malo sam prikasnio, malo je gužva, a ja ne volim da kasnim. Ja sam stara čovjek... generacija koja voli uvek da dođe na vreme. Pa vidite, pokazalo se, nažalost... Sve ono što su neki ljudi u Srbiji mislili još od 90. godine, a među tim ljudima sam i ja. Pošto sam ja čovjek koji je proputao dosta sveta i ta sam shvatio, nisam ja hteo da se bavim politikom, niti je mene politika interesovala. Ja kad sam putujući po svetu shvatio šta se sprema našoj zemlji, ja sam onda žestoko bio za predsjednika Miloševića i za tu opciju da branimo svoju državu. I sve što sam mogao da učinim, učinio sam. Iz moje kuće su... Otišli i u rate ljudi, moja braća. Na sreću vratili su se žive, ali su u najtežim borbama učestvovali i u Vukovaru i na Kosovu i tako dalje, ali o tome ne bih pričao. Pričao bih o ovome što se sada desilo. Sve što se u to vreme, oni koji su prognozirali šta će se desiti i šta će se desiti posle 5. oktobra, nažalost i ono što je predsjednik Milošević pred onaj nesrećni drugi krug koji je treba da bude održan posle 5. oktobra, i kad je bilo predviđeno, što je tada rekao, sve se, nažalost, obistinilo. I ja ću vam još jednu stvar reći. Iz pouzdanih izvora. Predsjednik Milošević, kad je počeo raspad zemlje, i nego pri kraju onih pregovora gde su se svi sastajali po republikama, otišao sam kod Kire Gligorova da mu predloži da Makedonija ostane u sastavu Srbije, da zajednički napravimo državu Crna Gora, Srbije i Makedonija, govoreći mi kako će oni jednog dana nestati. Dugi su ti bili razgovori, znači ovo su pozdane stvari, to negde sigurno i postoji u dokumentima koji će se jednog dana objaviti, a ja mogu da kažem i stojim iza ovo što govorim, da je on njega čak i molio da ostanu oni kako bi se taj koridor koji ide prema Grcima bio bezbedan i tako dalje. Kiro Gligorov nikako nije hteo da prihvati i tadašnje rukovodstvo makedonsko. Na kraju odlazeći, predsjednik Milošević mu je rekao: Kiro, ne znam da ćemo ja ti dočekati to, ali ćete vi ponovo tražiti da vas Srbi brane. I nažalost, sinoć se to desilo. Ono je strašno. Ono je isto što se desilo i nama 5. oktobra, samo što nije... Što nisu Albanci slično, ali nisu Albanci
ušli u Skupštinu, ali su ušli neki drugi koji su takođe bili plaćeni da uđu i da zapale i tako dalje. Ali ono je sinoć, ono je strašno i mislim da to što se njima sprema, ja ne znam da li nisam propratio jutro svesti, da li negde postoji neka vest. Smiruje se situacija. Kako je stanje na ulicama? Da li su se pojavili svi predstavnici političkih partija kod predsednika Ivanova? Vidite šta je Zapad radio. Zapad je svo vreme pritiskao VMRO i predsednika VMRO-a koji je bio i predsednik vlade, a jačali su ovu drugu struju. Sve su ga pomagali su i rekli izbori će biti sutra, kad su znali da je tu negde. I to je njima bilo dovoljno. Pa Milo Đukanović na isti način vlada u Crnoj Gori. Pa nemojte mi reći da je pravoslavni narod u Crnoj Gori za NATO. Tamo su uz pomoć Šiptara, uz pomoć muslimana, uz pomoć Hrvata, Crna Gora će otići u NATO. A ne glasovima Crnogoraca. A kako je moguće, gospodine Kočoviću, da se ne napravi referendum po tom pitanju u Crnoj Gori? Ko to ima pravo da pljune na narod i da kaže ne interesuje šta narod misli? Pa Zapad je stao iza nesrećnoga Mila Đukanovića. Ništa nemam protiv što se on bori za vlast i što on hoće da bude kralj Nikola. Pa to je njegova stvar i legitimna je. Ali nemoj, to je prvi put u istoriji da će Crnogorci biti suprostavljeni srpskom narodu i Rusima. Prvi put u istoriji. Pa šta ću ja? Ja sam nesrećan zbog toga. Ja imam dva unuka. Jedan već ima punih 12 godina, 13 godina. On za 5 godina je vojnik NATO-a. Tamo? Pa tamo. Živi u Kotoru. Pa šta će oni biti? Pa jel će oni da bacaju bombe na moje unuke, na svoje sestre u Beogradu i braću po Srbiji? Pa to je tuga. To je meni se srce zbog toga cepa. Makedonci, pa zar je moguće bilo da oni glasaju za UNESCO, da glasaju, da priznaju državu Kosovo? To su sve neke stvari koje ne smeju da se urade. Sljedeća stvar, mi nikako nismo smeli da izdružimo svoje najbolje ljude. Pa vidite kako su oni ponašali. Oni jednog krvnika, pazite, krvnika, čoveka koji je svojom rukom ubijao ljude. Svojom rukom, on i njegova braća i tako dalje. On je 14 svedoka ubio da ne bi mogli da ga osude u Hagu. 14. Joj, strašno. A pazite, a Olivera Ivanovića drže u pritvoru 3 godine. Čoveka, bre, koji je kao devojčica, bre, u odnosu na ovoga devojčica. Čovek koji je, bre, više se družio s njima i više njih volao nego ja sam se često ljutio na njega. Kažem, e, Olivere, bre, ti ko da si, bre... On se družio sa Hrvatima i ovome. Za mene je nezamislivo da on ubije kokošku šiptarsku, a ne da on nešto uradi šiptarima. Mislim, to je to... Ja nisam... Mi smo imali nekih i nesuglasica, jer smo zajedno bili u sportu, u karateu i tako dalje. Sa Oliverom. Ali on je... A šta on, karatista isto? Da, sjajan je bio karatista. On je u Zagrebu završio i tamo je vežbao i tako dalje. I napravio jedan od najboljih klubova u Kosovskoj Mitrovici, dok je to bilo. Pa ja se sećam za vreme tih nesreća, on je dolazio, on je u Glogovcu čak bio upravnik nekog preduzeća. Pa on je molio Šiptare da se vrate da rade. I sad je jedan put, on zlikovac, on zločinac, on hoće da ubije, on ubi... Ja to ne mogu da shvatim. U najcrnijim nekim razmišljenjima ja njega kao zlikovca ne mogu da shvatim. Ajde ovako, da pogledamo mi malo kako je to izgledalo u Prištini, nažalost. Da vidimo kako je dočekan taj čovjek o kome pričamo u Prištini, to je pokrivalica. Broj 6, molim. Molim broj 6 režiju, a mi ćemo za to vreme da komentarišemo. Dakle, to je tamo bilo opšte narodno slavlje. Nuši, samo trenutak. Pokušat ćemo naravno da stupimo u kontakt sa gospodinom Oliverom Ivanovićem. Direktno ga se tiče, vidjet ćemo šta će on i koliko će smeti u stvari da izađe sa nekim... A sme, on je hrabar. Ali ne tražimo od njega to. Ne tražimo od njega to. On je pametan. Ali da, evo, gledamo ovo sada. Pošto je sad to urađeno tako, ajde, u svakom zlu ima nečega dobrog. Evo vidimo kako Haradinaj stiže u Prištinu, tu je tamo sveopšta euforija, ono uvek to slave na takav način. Tu će biti i vatrometa na kraju, vidjet ćemo to.
Šta možemo, šta vi mislite sada, bogato iskustvo gospodine Kočoviću imate, životno. Pretio je ovaj čovjek da će da pobije sve Srbije na Kosovu i njegov brat. Pa je, slušaj. A zašto, sad to dovoljno dobro da sad smiri malo? Ja ću reći jednu stvar koju teško da će ko reći. Ja mislim da smo mi imali veliku istorijsku nesreću da smo između dva naroda koji imaju genetske poremećaje u mržnji prema nama. Hrvati i Šiptari. Da nigde na svetu ne postoji takvi narodi koji mrze druge kako oni mrze nas. Ne znam zbog čega. Nikad nisam uspeo da nađem razloga. Bilo je tu nesuglasica, bilo je i ovoga i onoga. Ali takvu mržnju kao što oni imaju prema nama, ja to nisam, rekao sam, ceo svet sam, malo sam i čitao i tako dalje. Njihova mržnja je neograničena prema nama. Pa vidite vi u Hrvatskoj, oni ništa ne mogu da rade, propade im zemlja finansijski. Ali njima najosnovnije da tamo u Jasenovcu stoji za dom spremni, da oni, evo, ponovo u crnim košuljama demonstriraju po Zagrebu, po Splitu, bacaju kola i dalje sa registracijama Beogradu. Pa ovdje u sred Beograda nikome ne može ništa da se desi. Pa oni su nama proterali, oni su nad našim narodom izvršili genocid. Pa milioni nešto ljudi su ubili u Jasenovcu i za vreme Drugog svjetskog rata. Pa i za vreme Prvog svjetskog rata njihove falange koje su bile samo u drugim uniformama su počinili strašne zločine u Mačvi. Pa ja to ne mogu, ja to ne mogu da shvatim. Pa niko ne može da shvatim, mislim niko. Ima genetičari neki, ima nešto, ispituju se tu. To su sve isti narod, kažu. Ali mi nije jasno ako taj isti narod, gde su Srbi bili... Jer ta dominacija srpskog naroda toliko bolna da izazove neke druge rođake u tom smislu, ako tako mogu da kažem. Strašno. Ali ima još jedna stvar. Ja sam došao do podataka. Od 95 najznačajnijih generala ili ljudi koji su bili u vojci NDH, 15 su bili Srbi. A najgori u zločinima su bili Srbi i Crne Gore, koji su nekada otišli da žive u Hrvatskoj ili se priključili tom njihovom pokretu. Ja se toga bojim. Sve više omladine iz Crne Gore, Cetinje i tako dalje, odlazi da studira u Zagreb. Ti ljudi će biti sutra zadovoljni mržnjom prema nama u Beogradu. Oni već jesu neki. Ej, to me srce boli. To je naš narod. To smo mi. Moje poreklo je otuda. Moji unuci su tamo. Moji rođaci su tamo. Prva pravoslavna crkva u Ulcinju napravili su Kočovići. Pa ja ne mogu. Prosto, gledajući to sve, ja postajem tužan zbog toga. A ne možeš... Ne možeš ništa. On neće referendum. Jednostavno, Zapad mu je rekao ne mora. A na drugom mestu traže da bude referendum. Mislim, to su stvari i bojim se da Balkan polako pali i da to neće bez velike muke da se i neke velike nesreće završi. Mi moramo Mislim da je izjava premijera Vučića sad ćemo čuti. Veoma pametna, treba smirivati situaciju, ali pokušati, ako bude moralo da se zaštiti taj mučeni srpski narod na Kosovu dole koji su zatočenici. Evo, sad ćemo čuti, čućemo. Broj 10, molim vas da čuvam broj 10. Pokušavamo da dobijemo i gospodina Olivera Ivanovića, ali ajde da čujemo sada izjavu premijera Vučića povodom oslobađanja Haradinaja, broj 10. Vlada Republike Srbije smatra da je ta odluka sramna, skandalozna, protivpravna i apsolutno nepravična i da je ona povrh svega i više od svega politička. Ukratko ocenjuje odluku suda u Kolmaru, zatim čita i obrazloženje francuskih sudija. U pet tačaka obrazlažu ceo postupak. Srbija je dostavila sva dokumenta potrebna za razmatranje zahteva za ekstradiciju, čime su uslovi ispunjeni. Odbacuje se podnesak od 1. marta 2017. koji je sud tražio kako bi proverio da li Srbija ima nove dokaze za koje mu nije suđeno u Haškom sudu. Ramuš Haradinaj nije saglasan sa izručenjem.
Sud je utvrdio da izručenje može da ima teške posledice po Ramuša Haradinaja. Doneli smo političku odluku zato što u Srbiji ne bi bilo omogućeno fer i pravično suđenje Haradinaju. Ne bi mu bilo omogućeno fer i pravično suđenje, kaže, zato što u javnosti je već on proglašen za zločinca. Utvrđuju da izručenje Ramuša Haradinaja državi podnosiocu zahteva može da ima izuzetno teške posledice po njega. Može da ima izuzetno teške posledice po Ramuša Haradinaja. A nismo ga zvali na čokolade i bombone, nego da odgovara za zločine. Šta ovo znači? Na šta ovo liči? I tačka 5. Time donosimo odluku kojom se odbija zahtev za izručenje Republike Srbije. Novinarima u vladi pročitani su delovi svedočenja koja su bila deo dokumenata koja su sudu u Kolmaru prosleđena. Svedoci koji su srpskim pravosudnim organima dostupni svedočili su o silovanjima, klanjima, odsecanju delova tela i mučenju od strane pripadnika takozvane oslobodilačke vojske Kosova i Ramuša Haradinaja. Taj koji me je silovao i koji se vidi na slici mi je dao i neki keks da jedem. To su ti veliki junaci koji valjda keksom nagrađuju žrtve silovanja. Ti veliki moralni pobednici, ti koji treba da predstavljaju Evropu budućnosti. Naša je obaveza, zbog žrtava, zbog silovanih žena, zbog ubijenih ljudi, zbog bačenih ljudi u reku, da svoju borbu nastavimo i nećemo prestajati i nećemo se smiriti. Srbija će nastaviti da goni sve učinioce krivičnog dela ratni zločin koje podseća ne zastareva ni po jednom zakonu. Za nas je zločinac, poručuje srpski premijer, svako ko je učinio zločin bez obzira na ime, prezime, veru ili naciju. I Srbija od svojih odluka, od rada svojih tužilačkih organa neće ni da odustane, niti će njih da se stidi. I s ponosom mogu da kažem da oni koji su mislili da će da ponize Srbiju, da oni koji su mislili da danas govore da je velika pobeda Albanaca, danas je velika pobeda zločinaca, danas je velika pobeda onih koji su mogli da čine najstrašnija nedela i za koje danas moderni svet pokazuje da je bilo moguće da ih počine, a da za to ne odgovaraju. Diplomatski odnosi sa Francuskom se neće prekidati, ali će se u buduće odgovarati recipročno. Na političku odluku od vlade politički odgovor. Srpski ambasador u Parizu pozvan je na hitne konsultacije. Francuskom ambasadoru u Beogradu najoštrija protestna nota. Zato što se ovde radi o najvišim moralnim, pravnim principima, a ne politici. Ovde se radi o tome da li će neko da štiti zločince ili neće. Ovde se radi o tome da li ćete da poštujete suverenu zemlju. Da li ćete da poštujete i pravila i Bečke i Ženevske konvencije ili nećete da poštujete? Nama je važno da imamo odnose sa Francuskom, a jasno im je da ovo svakako ne utiče povoljno na naše odnose, ali ne želim da ugrozim stabilnost Srbije i njenu budućnost bilo kakvim hitrim ili hitnim potezom. I zato nisam ni razmišljao o takvoj odluci. Tražio sam Zlatanoviću, ako se ne varam, ovo je najviši stepen. Ovo je, dakle, najviši stepen našeg suprotstavljanja, našeg protesta, upravo pred otkazivanje gostoprimstva francuskom ambasadoru. S nekim od ambasadora je, kaže, već razgovarao. U naredna tri dana uputiće pismo svim članicama Ujedinjenih nacija sa pravničkim obrazloženjima i političkim odgovorima na političke odluke. Od suda za zločine takozvane OVK ne očekuje mnogo, ali će dokumenta o zločinima Ramuša Haradinaja biti prosleđena. Za desetak minuta, kako smo saznali, bit će verovatno moguće da čujemo gospodina Olivera Ivanovića. Tamo postoje te neke procedure, baš danas jedna od takvih. Razumete o čemu pričamo. Mnogo volim naše gledalce, mnogo su pametni, dobri, fini, učestvuju u celoj priči. Narodne moje ovdje je jedina televizija gde može narod mučeni, ophrvan jadima i tugom da se javi i da kaže šta misli. Ali da ne vređa. Najvažnije da ne vređa, nikoga, da ne nikada, preti. Mi moramo smirivati situaciju na svakom mestu, ali biti spremni da odlučno odgovorimo na ako, ne daj Bože, bude nečega što bi bilo ružno i što bi ugrozilo integritet Srbije i taj mučeni srpski narod na Kosovu i Metohiji. Mislim da još imamo snage da se odbranimo. I ali da gledamo
da do toga nikako ne dođe. Ja bih sada voleo da čujemo i izjavu premijera. Imamo nekog, imamo uključenje od redu. Ako, znate šta, izvinite što je malo, vam se čini da je haotična emisija, ali ovaj, živ je program i imajte razumevanja. Neko, ja sam hteo sad nešto da kažem u vezi premijera Vučića takođe, ali ću posle. Sada vi, izvolite. Dobar dan, Neša. Pozdrav vama i vašem gostu. Povodom ove izjave što je gospodin Kočić rekao za dva naroda koje imaju patološku mržnju prema Srbima, kako je Endehazija, znate, od trećina, tako su i Albanci Prizrenskom ligom odlučili da prave veliku državu. To je moje mišljenje, mada se ja baš nešto i ne razumijem u tu njihovu. E, sad pazite, a komunisti su im to uveliko omogućili, jer granica prema Albaniji je bila maltene otvorena prema Kosovo i Albanija. Oni su krili koliko je naših graničara, mladih ljudi, momaka izginulo na granici čuvajući našu Jugoslaviju tada. Sve kao stalo na minu, jer ja znam iz mog okruženja kako su dvojica, trojica nastradala, razumete? Pa onda Bakali, pa Fadil Hodža nikad nije imao jugoslovensko državljanstvo, nego je bio Albanac čist. Pa to je znači od rođenja dete, kad vi od dana jednoga učite nekakvoj mržnji, a mi Srbi nemamo to u sebi, nemamo taj gen, znate, tu patologiju bolesnu. Srećni smo što nemamo to. Sreća, Bogu hvala. Nego, jeste videli vi one albanske zastave? Yes. Ja se samo plašim. Bila sam u Pazaru i bila je neka utakmica. Novi Pazar je bio sav stadion sa zastavama Albanije i Turske i UČK. Samo tu da nam još nam to fali, onda možemo da se oprostimo od svega. Znači, to treba smirivati i smirivati Preševo, Bujanovac i dole. A mi imamo snage, imamo pametnog čoveka na vrhu vlasti, u vrhu vlasti, i mislim da smo mi konačno posle svih ovih ratova i ovih nepravdi sazreli kao narod da znamo šta je naš interes, da branimo, jer mi nemamo u našu divnu Srbiju i ovu našu decu, dosta su naša deca prolivala krv, i starci, i žene, i devojke, i više ne znam, sad sam uzbuđena, tresem se. Hvala vam što ste doveli ovako divnog gosta, ja sam mislila da je on samo sportista, ali vidi se da je čovek pravi patriota. Srbin. Tako, tako. Nema tako, veze tako. Da li iz Crne Gore, iz Bosne, iz Hrvatske, ali ima to nešto što treba svaki Srbin da ima, a ne samo Srbin, nego i Mađar, i Slovak, i svaka nacionalnost u našoj Srbiji, jer tu žive, ali mi drugu državu nemamo, a eto, oni imaju. Hvala vam puno, prijatno. Divno, divno. Zahvaljujem se gospođi na lepim rečima i observaciji, što i ona sama reče, jednog običnog čoveka. I ja sam jedan običan čovek iz naroda koji, eto, malo je više proputovao možda, zahvaljujući sreći jednog trenutka u svom životu, pa sam se opredelio za sport i krenuo nekim drugim putevima. Nisu muslimani naši... Ja se izvinjam, gospodin Kočević, za one koji ne znaju, vrhunski karatista, ceo svoj život posvetio karate, dostigao, koji pojas? Sedmi dan. Sedmi dan, crni pojas, ljudi moji, sa milion nekih priznanja, medalja, proputovanja. Ono što sad rade ovi sportisti sa Novakom Đokovićem na čelu, to je njegova generacija radila u svoje vreme na taj isti način. Isto se vijorila srpska zastava, odnosno tada jugoslovenska. Isto se svirila himna. Isto tamo su ljudi slušali o našoj zemlji i o našem narodu i divili se tim sportskim uspomenom. Ja moram to da kažem, zato što taj skromni čovek za koji kaže ja sam čovek iz naroda, da pa svi smo mi iz naroda, samo što neko prolupa, a neko ne prolupa. E, to je razlika. Ali, da nastavimo priču. Mislim da ne treba upoređivati Albance, Hrvate sa muslimanima. Ipak je to drugačiji narod. I mi s njima ne trebamo da ulazimo koliko god možemo
u bilo kakve konflikte. To je deo našeg naroda pravi. Oni su bre naš narod i mi moramo da nađemo i ovo što radi Vučić treba da uradi kao Putin što uradio sa Čečenijom, da izgradi Novi Pazar, da izgradi Sjenicu, da izgradi Tutin i to radi. Pa on je sad dobio na izborima tamo mnogo glasova. Znaju oni da prepoznaju, ima ekstremista među njima, oni koji su plaćeni, ali ima tamo sjajnih ljudi sa kojima se može dogovoriti i sa kojima se može sarađivati. I mi to svakog trenutka moramo o tome da vodimo računa. I još o jednoj stvari moramo. Mi moramo učiti našu decu od obdaništa da vole svoju zemlju. Mi to ne radimo. Mi smo se rasrbili. Za nas ne postoji ništa. Za mene je najdraža prvo moja porodica, pa onda Srbija. Pa sve drugo. Sve drugo mi nije bitno. Te dve stvari su mi najvažnije u životu. Ako nemam jedno i drugo, ja sam nesrećan čovjek, ja sam čovjek bez duše. Prema tome, od obdaništa, oni to tako rade. Vidite, i Putin u Rusiji to isto radi. Sa omladinom da vole, ne treba da mrze nikoga. To nikako. To nikako. I ovo što se pojavljuju ovi neki momci na ulicama, deco, vi sad dobijete neki nesrećni novac, krvavi novac koji su oteli oni negde na nekoj drugoj strani, u Iraku, u Libiji, od neke nafte, od šverca, od droge, od toga. I oni vam to daju. Ako imate političke zahteve, pa smenit će se sutra Aleksandar Vučić. Ma šta, doće neko drugi. Pa nije ni on Bogom dan da... Ali čekajte, pobedio je. Pustite ga sada da pokaže šta zna i šta može. Ako ne može, pa smenit ćemo ga, bre. Ma smenit ćemo ga. A nemojte da izlazite na ulice na taj način. Nemojte da budete prethodnica nečega što može da bude strašno. Evo vidite tako. Tako je u Makedoniji počelo. To se spremaju u Crnoj Gori. Neka oni pričaju šta god hoće, ali sledeća tačka je Crna Gora. A još jedna stvar. U Grčkoj postoji preko milion Albanaca koji žive. I oni imaju pretenzije i prema Grčkoj. Tamo je tako. Prema Grčkoj. Zamislite vi šta bi uradili. Pa Dodik hoće da ga raščereče. A vidite šta ovaj kaže. Rama je moj predsednik. Da mu nije. Da. Komandant. Pazite, komandant. Ko je pobio tamo i vojsku i policiju. Dalje je bio komandant OVK njihova za Preševo. Dobro, evo u ovom trenutku čuli ste. Imamo Olivera Ivanovića na vezi. Dobar dan. Poštovanje. Dobrodošli u emisiju koja se zove Jutarnju kafu. Gde vas takođe uskoro očekujemo. Ovde je gospodin Dragoljub Kočević. Kako ste vi? Dobro. Kafu ne pijem, ali zavidim Kočeviću i vama na lepom društvu i dobrom razgovoru. Tako je, evo tu smo zajedno, pa ćemo malo da pročeskamo koliko vama vreme to dozvoljava. Da li mogu da vas zamolim malo za komentar? U ovom trenutku se baš ovako uzburkalo u ovoj našoj regiji. Kako vi vidite na to? Naša regija pati od hronične stabilnosti i nekakvog krhkog mira. Nigde baš nije sasvim stabilno. Mislim da u Srbiji možemo biti ovako zadovoljni onime što mi imamo, ali se svuda oko nas ta nestabilnost kreće. I u Makedoniji, i u Crnoj Gori, na Kosovo i Metohiji je to već stalna stvar. Ali i u Bosni i Hercegovini nije baš najmirnije. Vidite da slične probleme imaju u Rumuniji. Znači, ozbiljan je problem na čitavom Balkanu. Ono što nas treba da brine jeste situacija u Makedoniji koja možda se reflektuje na nas. Ona može lako da se prelije kod nas. Ozbiljan je sukob tamo između, rekao bih, pokušaja da jedna politička partija sa Albancima napravi koaliciju protiv druge, u ovom slučaju partije koja je osvojila najviše mandata na izborima koji su protekli. To sukobljavanje je pre svega motivisano time jer se u Makedoniji jasno želi, bar sa albanske strane, takozvana federalizacija Makedonije. Tome se opiru svi Makedonci, ali... Čini mi se da jedna grupa, jedna partija bi želela da po svaku cenu osvoji vlast, pa makar i federalizacija došla u obzir. To je vrlo loše i vrlo opasno. Hvala vama na ovoj mini analizi. Evo tu je gospodin Kočović i on ima nešto da vas pita. Prvo, veliko mi je zadovoljstvo, Olivare, što si na slobodi, jer ti taj zatvor koji si preživeo, ti i tvoja porodica, nisi zaslužio. Mislim da... ti se svete zbog toga što šiptarske falange nisu prešle reku Ibar i nisu došle do blizu Raške. To ti nisu oprostili i zbog toga ti
Zbog toga su te držali 3 godine neopravdano u kazamatima Prištine i Kosovske Mitrovice. Mislim da ti kao čovek, mi se dugo godina znamo, nisi bio u stanju da bilo šta ružno uradiš. Ti dobro znaš da ti i ja smo često čak i imali verbalne sukobe zbog tvojeg odnosa prema Šiptarima i Hrvatima i nekim drugim ljudima. Nepomirljive, on je bio prijatelj s njima. Aha. On ih je štitio. Pa ja nikad neću zaboraviti kad su gasili svetlo, sećaš se ti toga, svetlo u rami u hali i za malo krvoproliće kad je bilo. Ti si uvek gledao da smiriš, da pomiriš i tako dalje. Ja sam bio u odnosu na tebe mnogo ekstremniji, to moram da priznam sada i ovako javno. Znači, onoga... I u odnosu na jedne i u odnosu na druge. I ja ne mogu da poverujem, ja kad sam čuo da si ti uhapšen, ja nisam mogao da verujem da je to moguće. I kad sam čuo zašto te optužuju, ja sam rekao ovo je lakrdija, ali ono što si ti propatio i ono što je propatila tvoja porodica, to je herojstvo, ja samo to mogu da ti kažem. Znači, i mnogo mi je drago što si na slobodi. Meni je drago da si van domaša Euleksa, jer ovde se hapsi za tešku reč, a kamoli za neko konkretno delo. Ja nisam glumio tu miroljubivost i pomirljivost i pokušaj pomirenja. Ja iskreno mi verujem u to. Nažalost, ima ljudi kojima to nije dovoljno značajno i koji bi hteli po svaku cenu jednu srpsku glavu da bi izravnali i napravili nekakav veštački balans sa nekolicinom koji su samo optuženi. Neki su od njih osuđeni, ali hoću da kažem da to nije za poređenje. Ja ne smatram da mene treba da stavljaju isti koš sa nekim ljudima za koje se izvesno zna da su činili mnoga zlodela, za koje postoje ove živi svedoci, a za koje još veći broj postoji oni koji su umrli čudnom smrću. Prema tome, ja nisam ta grupa ljudi, mislim ja sam da je mir i stabilnost nešto što treba svima nama, bez obzira jesmo li Srbi ili su Albanci, Šiptari ili kogod treći, nema veze. U svakom slučaju, bez ekonomski prosperitet nije moguć ako postoji stalna politička nestabilnost. To je mene motivisalo. Mir i stabilnost, nekakav srećan život ako je to moguće, ako ne, život je jedan pored drugih. Ali u svakom slučaju, ne ratom, ne nasiljem, jer to neće dati rešenje, dugoročno ne da rešenje. Svakako da ste u pravu. Ja sad moram da vas pitam kada možemo da vas očekujemo ovde u Beogradu i da vas dočekamo kako zaista zaslužujete ovde u ovom našem skromnom studiju, ali sa velikom ljubavlju prema svemu onom što ste radili. Biće to sasvim sigurno. Ja, nažalost, nisam u prilici da kažem neki datum, jer to ne zavisi od moje volje. Što se mene tiče, ja bih već slobodno šetao pre svega uzduž i popreko preostalim delom Srbije i Kosova i Metohije, ali i po Evropi. Jer posao koji sam ja sebi namenio, to je posao da se bavim politikom, podrazumeva mnogo kontakata sa našim ljudima pre svega, jer oni daju ulaznu informaciju, oni obaveštavaju o tome šta osjećaju i kako žive, ali i sa strancima, nažalost, jer mi bez stranaca malo šta možemo uraditi. Čim budem sposoban da putujem, čim mi bude dozvoljeno da putujem, računajte s tim da ću ja biti drage volje vaš gost. A još nešto samo da vas pitam, ovdje je moj gost i vaš prijatelj Kočević, je li vam zadavao muke na strunjačama? Prilično, moram priznati. On je mnogo bolji takmičar od mene, ali ja sam posle bio mnogo bolji sudija od njega. Tako da smo tu otprilike, ostali smo dobri sportski prijatelji i lični prijatelji, iako se nismo uvek slagali, kao što Koča kaže, u svojim političkim stavovima. On ima svoje rešenja, ja svoje, ali to ne znači da ne možemo biti prijatelji. Želimo da što pre završite ovu priču na najbolji mogući način za vas, ali sve to reflektuje na sve nas. Prema to je vaša pobjeda i naša velika pobjeda. Hvala vam što ste se uključili u ovaj program i u ime gospodina Kočevića i mene i svih ljudi. Ja ne znam da znate, ali ovo prenosi BN televizija direktno i satelitom. Ceo svet gleda, globalno se gleda. Novi televizija iz Herceg Novog, naša televizija domaća novog programa odavde iz Beograda. Hvala vam što ste učestvovali u ovom. Hvala i vama. Olivere, pobedio si, a pobedit ćeš i ovo što ti je ostalo, jer oni ne mogu da te osude ni za šta, zato što ništa nisi kriv. Ja računam na to, moraju i oni da računaju na to. I pozdravite sve kod kuće, posebno suprugu koja vam je zaista sve vreme davala veliko utičište, veliku nadu i veliku podršku celoj ovoj kući. To svi znamo. Da nije to kvaliteta, ne bi je ni birao, brate. Dobro, to ko je koga birao, dajde, važno. I to je za diskusiju, pričat ćemo. Hvala vama na prilici da govorim za vašu svoju. Hvala, prijatno, veliki pozdrav iz Beograda.
Bio je to Oliver Ivanović, bio i jeste, još uvek, Bogu hvala, evo se prekrstim i levo i desno, dakle, hvala gospodinu Ivanoviću što je, eto, našo, ako vam, kad bi smo vam ispričali gde je bio i pod kakvim uslovima se javio, ne biste verovali, ali također, ako vam kažem da je par puta ovde bio gospodin Voja Šešelj i da je tada, da su tada svi u Hagu gledali, to smo dobili taj podatak od gospodina Trišića, recimo, direktno, da je ceo Hag gledao svi, i jedni, drugi i treći su gledali ovaj program, posebno ovi naši tamo mučeni generali i Karadžić i ostali. Dakle, ako smo mi na taj način neka podrška, pa eto, dajemo to od srca, mislim, ovdje, vidite ovaj... Nažalost, nisu svi mediji takvi. Nisu. Nažalost, malo je medija koji pružaju podršku haškim mučenicima, kojih je tamo već 10-12 umrlo, a ovi koji su još tamo i njima nemaju nikakvu budućnost. Ajmo jedne rečenici samo. Ljudi, svašta se događa u ovom trenutku u Evropi, globalno se svašta događa. Vidite da je na ivici rata i Koreja i Amerika, svi protiv Rusa, Rusi sami protiv svih, tako nekako to izgleda. Ovdje se isto zakuvava. Nekome je potrebno da dođe do nekog užasa. Dakle, dajte da zaštitimo puta Srbiju. Dajte, se slažete, gospodine? Apsolutno, apsolutno. Da ne dozvolimo ni u Republici Srpskoj, da ne bude provokacija. Ni ovdje kod nas, da ne podlegnemo tim provokacijama. A vi, svi, znamo na koga mislite, ajde pre nego što krenete da bilo što radite u tog smislu da... Razmislite protiv koga radite i za koga radite. Tako je, hvala vam puno. Ovo polovreme je gotovo sportski rečeno. Vama hvala što ste danas bili ovdje. Imajte lepo. Senimo vam srećan 1. maj. I nemojte da radite ništa. Odmarajte se, zaslužili ste. Prijatno.